Život u trećem dobu može biti i tekako zanimljiv, sadržan i ispunjen, stav je starijih građana Paraćina, članova dnevnog centra kluba za stare, u kom se stalno organizuju različite dešavanja shodno interesovanjima samih članova kao i gosti u kluba. Tokom oktobra, inače meseca solidarnosti sa starima, klubske aktivnosti su najintenzivnije. Od početka meseca solidarnosti, dnevni centar klub za stare u Paraćinu predstavio se na nekoliko manifestacija u okruženju i gostio učenike paraćinskih osnovnih škola, a do kraja oktobra uplanio još jednu aktivnost. Imamo saradnju i sa ovim domom, pošto oni pripadaju isto Centru za socijalni rad, domu za sa posebnim potrebama. Tako da ili mi odemo do njih pa im odnesemo neka posluženja, ili oni dođu ovde, daju nam svojom rukom nacrtane čestitke i ono što mogu. I to je, mislim, posebno zadovoljstvo ako čovek može takvom detetu da pruži nekakvu sreću. Vreme koje stariji paraćinci provode u klubu ispunjeno je radom u okviru sekcije, zahvaljujući čemu se klub uspešno predstavlja gde god da gostuje. Imamo veliki broj sekcija, radimo gde god možemo, nastupamo, onda sarađujemo sa turističkom organizacijom, izuzetno lepo, i bili smo na sajmu, bit ćemo sigurno i ove godine, i na sajmu vina ovde kod nas, onda smo imali ona akcija, najbolja tegla, odnosno pravili smo ajvar i tako. Tako da se trudimo zaista da uzmemo učešće gde god to može. Imamo aktivne žene. Pa onda pripremamo im posluženje ovde u klubu. To, da tako kažem, dogovorimo se mi međusobno. Evo i sada imamo to posluženje. Najlepša bakina pita, tako smo recimo stavili naslov sada ovog posluženja. Inače, tokom čitave godine ovi ljudi koji imaju mnogo volje i energije, spremni da prihvataju moderne vrednosti koje diktira savremeno društvo, svakog drugog četvrtka organizuju popodnevna druženja na kojima se uz muziku bez nekog velikog povoda opuste i zabave, i gde su svi, kako kažu, dobrodošli.